Korak napred u preduzetništvu za 30 žena iz Pirota kroz projekat koji grad realizuje u saradnji sa programom Swiss Pro. Obuke će biti organizovane za nezaposlene i žene koje su u poslednjih godinu dana u doba pandemije zakoračile u svet preduzetništva. Planirane su kraće obuke sa tematikom koja je već poznata, to je znači osnovni podaci sa pravnog aspekta i ekonomskog aspekta o početku poslovanja, znači šta je to sve njima potrebno, biznis plan, zatim za posao, zapošljavanje kod poslodavca, kako se pripremiti za jedan razgovor sa poslodavcem, zatim imat ćemo znači za ciljnu grupu koja je već započela biznis kako da finansiraju svoje poslovanje, kako da se promovišu. Znači to su sve neke praktične stvari koje su veoma značajne za ne samo za početnike, već i za iskusne u poslu. Biće objavljen javni poziv za prijavljivanje zainteresovanih za ove obuke. Mi imamo neku evidenciju što iz našeg dosadašnjeg rada, što iz Centra socijalni rad, znači oni imaju svoje korisnice isto koje mogu da se uključe u ovaj projekat, ali će svakako biti objavljen javni poziv da sve zainteresovane žene mogu da nam se jave i da ukoliko su voljne da rade sa nama, znači da će svakako biti uvrstene u ovu obuku. Dodaje da će lokalna samouprava i finansijski podržati realizaciju projekta. Na radu na projektu angažovani su članovi Komisije za rodnu ravnopravnost grada Pirota. Realizuje se u saradnji sa Swiss Pro programom koji finansira vlada Švajcarske, a vrednost projekta je 4560 dolara. Grad Pirot je jako visoko ocenjen na javnom pozivu koji se odnosio na predloge projekata za jačanje rodne ravnopravnosti i s obzirom da je nedavno otpočeo, nadam se da ćemo imati jako lepe rezultate za nekih možda 8 meseci. Grad Pirot nosilac je i projekta na kome su partneri sve 4 lokalne samouprave iz okruga, a koji je odobren u sklopu programa reforme lokalnih finansija 2. Ovaj program finansira Švajcarski sekretarijat za ekonomske poslove.